Razgovaraju dva starca o svojim unucima. Moj unuk je skroz pošizeo, celu noć sede ispred kompjutera i ono kuca tamo po onoj pisaćoj mašini i nešto priča kompjuteru. Ništa od njega bit neće. Šta da ti kažem, moj će da bude doktor ili pilot. Otkud znaš? Kad god uđem u njegovu sobu, svuda okolo spricevi, a on meni kaže, deda, ajde da letimo.